Задоволни сте? Да, да. Обзирам на Скопойчево, това да е солен. Имате дозволу за тротуарско продаю? Да. Кои са вам най-бали купци? Аз ви, немам одреджени купци, стари наши мощери. Колико овакви уличних, малих мини пијаца има? 5-6 пијарица, тако укупно са дајци. Значи пилјаре су преузеле примат у Сурдулици? Да. И ви сте врло задоволни? Јас. Је ли ово породични бизнис? Па, да. То је пилјара Неша? Да. А преко пута имате конкуренцију? Имамо, као и увек. Свуда. У свету, а и код нас. Не смета вам? Не, конкуренција је здрава.